Je se tebi sviđaju devojčice, mislim ona. Naši seksualni odnosi traju već. Jesi ti gluva? Na guzi si. Juniorski prvak Evrope na 1200 metara, alo! Sve ću da ih pobiju, mamu im jebem. Mama! I tu, u stvari, dolazimo do problema. Normalna zemlja u koju si pobegao od svog nenormalnog sina. E, neću da idem na jebenu terapiju, bre, neću! Prvo pozorište.